Samo da vidimo da li radi neko što mi radi. Vi poznajete ovu gospođu, jel tako, svi? Samo da vam kažem nešto na početku. Dragan i ja smo drugovi još iz obdaništa. I povremeno radimo zajedno ova dešavanja centra personalnog razvoja, ja mu tako pomažem koliko znam i koliko mogu i koliko imam vremena. I onda je on jednog dana rekao da će da pozove Brankicu Damjanović. Dobro. Sto je neki prostor u kojima mi to radimo, tu možda da stane 50-ak ljudi, međutim od jutra do večeri Brankice mogla si, boga mi, već 2-3 večeri da napraviš. Onda smo razmišljali šta dalje. Sljedeći korak je bio Doma omladine, pa su se ljudi prijavljivali, podjavljivali, pa smo na kraju došli do ovog prostora, ali mi se imali večera smadili. Hvala vam svima što ste došli da upoznate ovako uživo ovu divnu ženu koja je svoju spisalačku karijeru počela kao novinar, pa je onda u to utkala činjenicu da je žena koja je celovita, a koja ume da prikupi ono najbolje od ljudi oko sebe, koja je uspela na najbolji način da protumači svoje materinstvo i odnos sa decom, priznajući sve one dobre i loše strane, i onda je shvatila da novinarstvo nije dovoljno kreativno, da bi se izrazila sve one nakupljene emocije i ljubav koju ona nosi u sebi od Prištine do Beograda za sve ove decenije, pa je počela da piše. Prvo diskretno na Facebooku, pa su postavi postajali sve duži, pa je krenula da piše pesme, jedna, druga, treća i evo sada osma knjiga proza. I mi ovdje nismo večera samo da bismo slušali njene skladne i ispravne rečenice, kako bi to filolozi volali da kažu. Mi smo ovdje malo da se napojimo bojama koje ti nosiš u sebi, onom iskrenošću i životnim koloritom. A hvala ti što postojiš i što si aktivna na društvenim mrežama i što si večera se ovdje sa nama. Čujemo se, jel da? Ja bih samo nešto htjela pre nego što počnem sa tim službenim mailom da zamolim, ako iko stoji, a vidim da ljudi stoje, da iskoristimo i ove stolice ovdje. Nema razloga da neko ne sedne. Eto, Ljiljana, nisam ni očekivala da ćeš predsjedavati, pa živite, pitaj me nešto. Pre nekoliko dana ja sam na Facebooku nešto objavila, jer redom je tamo objavljeno skoro, što mi moja čerka rekao da je Instagram u stvari jako dobar portal, dakle na Instagramu. I sjećam se jednog komentara, jedna žena je tamo napisala: Brankice, vi ste ozbiljan pisac novog doba i jako se radujem što ćete nam gostovati u Beogradu 30. augusta. I meni se to zapravo jako dopalo, to sam i tamo i rekla, i rekao je da ću tako i početi ovo književno večer. Zahvaljala sam na komplimentu, ne na onom prvom delu rečenice, da sam ozbiljan pisac novog doba, to je subjektivno, jer koliko smo ozbiljni, neozbiljni, veliki, mali. Već upravo to što je ona rekla, da se raduješ, već ja doći u Beograd 30. augusta. To nije prvi put da mi se događa, da ljudi ne mogu geografski da me lociraju, možda ne mogu da me lociraju nikako. Na osnovu onoga što pišem. I to se meni jako dopada i čini mi se da se na neki način obistinio i jedan od mojih tekstova. Napisan je pre nekoliko godina i zove se To bih volela. Mislim da je objavljen u knjizi Ne bih ovo mogla bez tebe. I tamo, pored ostalog, ne znam, ja kažem da bih jako volela da ne znaš ko sam, odakle sam, ne znam, jesam li siromašna, bogata, živim li sama ili u punoj kući, da li sam budista, ateista ili pravoslavna hrišćanka. Ali bih jako voljela kad se sretnemo da osjetiš da sam ja malo ti, da si ti malo ja, da se dušom prepoznajemo da smo jedno. Jako mi se dopada što se to događa. Ovo nije usamljen slučaj. Ja sam pre par mjeseci dobila i pismo od jedne žene iz Sombora koja kaže: Brankice, ja hoću da kupim vaše knjige, jako mi se dopadaju, samo molim vas, pošaljite ih mome prijatelju u Osijek, pa će on kad bude iz Osijeka dolazi u Sombor da mi... Meni nije bilo jasno zašto bi knjige iz Beograda, Jelena, dobro večer, treba se, sad sam zavisala da mi vidiš što, jel? Zašto bi knjige iz Beograda išle preko Osijeka u Sombor? E sad ja nekada ne bih to ni pitala, prečutala bih, ali ja sam porasla iz ove knjige, pišući ove tekstove. I rekla sam: ali zašto
Zašto tako? Zašto vam ja ne šaljem direktno iz Beograda napiše, a vi živite u Beogradu? Pa ja nisam znala, ja sam mislila da ste iz Hrvatske. I to se zaista dešava. Dešava se da ljudi misle da sam iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije, iz Crne Gore, kako god, ali nije to ni važno. Ono što je važno je da se zaista mi dušom prepoznajemo, ne zato nas je večeras ovdje okupilo. A još jedan dokaz koliko se dušom prepoznajemo i koliko, čini mi se, ni ovaj naš jezik koji nam je osnovno sredstvo komuniciranja nam nekada ili sve više nije potreban. I ono što se zbilo na nedavno, koncem juna, ja sam imala dve dežene večeri galeru na Novom Sadu, 28. i 27. juna najpre. I to 28. juna tamo se zadesio izvesni gospodin Alberto iz Italije. On je tamo došao pticajem okolnosti, ne znam, bio je nekoliko dana kod svojeg domaćina na Novom Sadu, pa su oni hteli da budu na toj knjiženoj večeri i onda i Alberto je bio tu. I te večeri, knjižena večer, taj se bila divno i kad sam ja već došla kući, negdje oko ponoći, ja dobijam poruku od domaćina Albertovog i kaže meni, moja vrela, pa ovo moraš da čuješ, Alberto dva sata priča o tebi i kaže, ne može da veruje. Onako, jedna žena nekim blagim tonom nešto govori, stotinu ljudi je sluša, a on sluša, ništa ne razume, a sve razume. To je to o čemu vam govorim, dakle, nije važno ni ko smo, ni odakle smo, nijesmo li bogati siromašni, a ovo je nama važno da se dušom prepoznajemo, da se tako razumemo i vi ste večeras tu, ja sam večeras tu upravo zato što smo se dušom prepoznali. Hvala vam i dobro mi došli. Pa ja ne znam da li ste vi, ali ja jesam, da li ste nekad imali san o tome šta želite da budete, da porastete, čime da se bavite, gdje da živite, kako, na koji način, sa kim. Ja jesam, negdje sam jako rano postala svjesna tog svog talenta, jeli, da imam dar kad pišem i da to se nekom dopadne, još sam dete bila, to je bilo zaista rano detinjstvo. I sjećam se da sam maštala da ću da porastem, da budem pisac i da imam promociju knjige u univerzitetskoj biblioteci u Prištini. To je meni bio tada najveći domet koji sam ja mogla da zamislim iz te moje dječje perspektive. To je zaista bio taj negdje, rekla bih, moj prvi san. On se, nažalost, vrlo brzo urušio, negdje je otišao od mene zato što se meni ja rano u životu desila da je baš velika tragedija. Ja sam se 12 godina ostala bez svoje majke, vraćala sam se iz škole. Radosno što ću joj pokazati još jednu svoju peticu. Međutim, moja mama je tragično završila svoj život, nažalost, svojom voljom i ja sam je pronašla i taj moj san je negdje, ne znam, otišao gdje je otišao, a na mene se umjesto sna sručila java, onako baš teška java. Toliko teška da sam ja, sad i kao što je rekao, 12 godinica morala da preuzem brigu o kući, budući da sam bila najstarije žensko dijete i uopšte najstarija ženska osoba u to vrijeme. Zato što sam imala tri brata tada, tu mlađu sestru i tako bio tu, a dve starije sestre su se udale, rekao da će mnogo znaju na svi sedmoro deci. Uglavnom, ja sam tada morala da perem veše, da čistim kuću, da mesim hled i da kuvam ručkove, a onaj san koji ne potušao. I godinama potom još jedan san je bio veliki. Naime, pošto sam se udala, moj suprug i ja smo dobili naše prvo dete, našeg Jovana, i vrlo brzo se pokazalo da je Jovan zaista genijalno dete. Posebno se to vidjelo od njegovog samog rođenja, ali već kad su mu bile 2-3 godine, on je tečno čitao ćirilicu, latinicu, znao sve glavne gradove svih država sveta, znao da opet mušići i da svih zemalja sveta. Dakle, to dete je čitalo knjige i naizust je moglo poslije da ih kaže. Jednostavno je Jovan bio onako baš sjajan. Mi smo se jako radovali što se u Prištini baš te godine u školi Aca Marović otvorao odeljenje za decu koja su baš tako, radit će se po posebnom programu. Eto, mi smo bili srećni što će naše dijete dobiti obrazovanje ili kako zaslužuje. Međutim, desila se ona nesrećna 99. godina, ona nesrećno bombardovanje, mi smo bukvalno morali da pobegnemo iz rodne Prištine i da odemo da krenemo taj naš izbjeglički život. Pre toga sećam se da su lekari, pošto nam su među vremenu rodili drugo dijete, naša Melanija, kad to je videli na pregledu u pedijatri, bi rekli ovo kako nema dugačog femora, ima dugačku putnu kost, ona će biti balerina. I kaj san sam ja negdje imala. A osim toga, budući da smo župom i ja radili na RTS-u u Prištini, on na radio i ja na Prištinskoj televiziji, samo je nekoliko nedelja razdelilo od toga da dobijemo naš stan od RTS-a, međutim i taj san
I taj san je propao, mi smo se probudili, java uopšte nije bila ni laka ni lepa. Našli smo se u Pirotu, u tuđem gradu, u tuđem stanu, sa dvoje male dece, potpuno onako jedna beznadežna situacija. Sad znate, kad se čovjeku sruši ti sni, kad se dese tako neke ružne stvari, čovjek može da plače na svojom sudbinom, može da kuri na Boga na sudbinu. Ja nisam htjela da ostanem tu na grobu svojih nadanja i ispunjenih želja. Nisam htjela da kurim inakoga, jednostavno sam se isplakala, Boga mi sam plakala mnogo puta u tom Pirotu. U prvih mjesec dana, možda svake noći pitajući se Bože zašto. A onda sam jednog dana obrisala svoje suze i rekla ništa, tu smo, gdje smo, hajde da vidimo šta možemo sada da napravimo. Suprug i ja smo, dakle, kao radnici RTS-a u Prištini, zapravo samo nastavili naš novinarski posao u dopisništvu RTS-a u Pirotu. Sad meni je bilo čudno da moji kolege novinari, ali i uopšte ljudi koji učestvuju u javnom govoru, govore o svojim pirotskim jezikom. Čak i kad se ovako uključi mikrofon i kamera. I sad ja, budući da sam jeli stara škola RTS-a, Željka to dobro zna, jeste kao i ona, čudo mi, kako pa ne može, oni kažemo, mi smo si Pirotčanci, nema si veze to. Ne može, nemojte, molim vas, ja sam učenica Drage Njonoš, a kaže, koji ti je pa to ima? Slušaj, na njih, ali divni su dragi, oni su sve to zaista jako, onako smo junački podnili i jako mi zavolili, i ja njih. Prvo sam plakala kad sam došla u Pirota, posle 9 godina što odlazim iz Pirota, ali druga je to priča. Uglavnom, ja sam njih slušala i beležila, aha, ono su pogrešili, ne kaže se tako, kaže se ovako. I onda su nakupilo tog materijala baš dosta priručnik. Ja napravili, da, mučenje jezika. Ja to štampam kao priručnik, onako čisto da imaju moje kolege, da ne budu svakog dana kada čitaju. Branka, kako se kaže, tako i ovako, da ja govorim, nego evo, čitaj. Međutim, to ispada ozbiljna knjiga i znam da su joj škole kupovali za odličan uspeh poklanjale najboljim đacima, tako da su pričali. Je tamo u Pirotskoj biblioteci i ja se sedim, o moj Bože, pa nije univerzitetska biblioteka u Prištini, on je biblioteka u Pirotu, pa sam nije umar, on je živ, samo je on reči. A onda treba Jovanu upisati u školu, a Jovan takav kakav jeste, dakle ono stalno priča sve vrijeme, pita, zapitkuje, ali sam Boga bi pitala i ja. Kad sam već vidjela da od povratka u Prištinu nema ništa, ja sam odlučila da se raspitam koja je ta škola u Pirotu najbolja, koja je učitelj ili učiteljica najbolji, onako da se zna za nikog. Eto, koliko toliko, jer ako već nemamo ono školu Aca Marović i onaj poseban program za posebno nadarenu decu, da vidim ko bi to mogao da pomogne Jovanu u obrazovanju. I naravno svi su mi rekli, da škola u Pirotu 8. septembra, najbolja ti je Ljiljana Madić. Imaš sreće, ona baš ove godine uzima novu generaciju i to je posebna generacija pred Feniciju, sjajna. Ja odem u školu 8. septembra, potražem Ljiljanu Madić i kažem takva i takva stvar, jer mi smo izbjeglice iz Prištine, imamo to dete tako kako jeste. Ja vas molim, ako možete da učinite nešto da on bude kod vas, ono kaže pa ne mogu vam ništa garantovati, jer potrudit ću se. I poslije ja saznam da je Ljiljana Madić zapravo sjajna, zato što je njen đak bio i Rade Todorović, on je višestruki svjetski prvak iz matematike. Vidite, to su vam te sreće u nesreći. Sad smo kao došli u Pirot, nesreća, ali eto, našli smo Ljilju i odem ja poslije nekoliko dana da vidim da je Jovan kod Ljilje, pogledam učitelj Jovan Damjanović prvi na spisku kod Ljiljane Madić. Rekao, pa to je sjajno, da. I onda, šta se tu desilo, Jovan je takav, teško je njega jer je obuzdati, a opet onda pirotski govor. Sad mi učiteljica Ljilja napiše na tabli sa mnom spojeno ili ne znam spojeno ili nepoštovanje, a moj đak prvak iz svoje klupe gleda i kaže, fuj, da. Ako mama nije vas pitala, a Ljilja ništa da čuti, on, ne može tako, sad kaže Jovan. I ona se okrene, kaže, reci Jovane, pa misli, to ne može tako, kaže se ovako. I velika Ljiljana Madić, dakle, ja nemam dovoljno reči hvala za tu ženu, koliko je ona važna u životu moga deteta, koliko je važna u životu moje porodice. Ona se jednog dana, posle takve epizode sa Jovanom, okrene i pred celim odeljenjem kaže, deco, mi smo si Pirotčanci i ne umejemo da se vratimo pravilno, ali mi imamo našeg Jovana i sad ćemo njega da slušamo, on je genije, on je pametan, on će nam pomoći. Možete da zamislite tu veličinu, tu sam moći.
I što se događa? Pa događa se da ja pomislim, o, pa i ovaj san nije umro. Ovo je još bolje, jel da, nego da smo išli u školaca, malo, sjajno. Melanija balerina, ko da razmišlja o baletu u Pirotu, kad saznam ja da je baletski pedagog Ana Partnajam, žena koja je u Moskvi završila za baletskog pedagoga, kudala se za Piroćanca i otvorila je studio klasičnog baleta u Pirotu. Možete li misliti da je prekrasna Ana Partnajam? I ovdje tamo i upiše Melanija, što je Melanija naravno balerina i što je na Partnajam i sve to divno. A zbog toga što sam ja, pa i zbog te knjižice i zato što je Jovan Poslednji, ali postoji državni prvak iz fizike, hemije i matematike, ja sam dobila najviše priznanje grada za doprinos informisanju, a Jovan par godina potom najviše priznanje grada Pirota za doprinos obrazovanju. I kao zaslužna porodica, tako su oni procenili, nama su gradske vlasnike da je stan, da osoba nov stan u naslednju cijene po Pirotu na korištenju. Hvala stan se! Tako da mi nismo mogli taj stan ili da otuđimo, da ga prodamo, ali sveli smo u Pirotu, taj stan je naš. I onda sam posle zaista shvatila kako ništa nije izgubljeno, kako je sve proklijalo, zato što smo nastavili da živimo, zato što nismo ili gubili nadu, prosto smo bili tu. Uvek ćete dobiti ono za što se borite, trudite se, ali ne samo, gospođa kaže tačno, naravno, ako ste još nešto još bolje, ono što ja zovem fenomen, i malo preko, dobit ćete i više od toga. Ne samo da sam ja imala promociju knjige posle jednu biblioteci u Pirotu, ja sam je 2014. godine, kada je objavljeno to čuveno dobro je za koje spremamo deveto izdanje, za koji dan možete misliti, u novembru 2014. držala sam promociju u Udruženju književnika Srbije u Francuskoj 7. Mislila, Bože, da li je moguće da se ovo meni događa? O da, to vam i dobit ćete i više. Dakle, ja kao ono dijete iz Prištine, kada sam mislila da je biblioteka u Prištini moj najveći životni domet, nisam mogla ni da sanjam, ali život je divan, on to puno. Da, moja Melanija završila i osnovnu i srednju školu baletsku u Vojvoda Viča, koja je o tome mogla da sanja. I ono što čini mi se na najbolji način ilustruje to što ja zovem fenomeni malo pre, koja je jedna epizoda, naime još smo bili u Pirotu, ja sam radila kao televizijski novinar. I sad jedan mladić iz Pirota, Aleksandar Vacić, izuzetan mladić, on je završio Pirotsku gimnaziju kao đak generacija, potom je ovdje završio Beograd, dakle tehnički fakultet. I on je primljen na Yale, možete misliti univerzitet Yale, i dobio je punu stipendiju. I ja sad, iako sam već umeđu vremenu bila i urednik dnevnika, jer nisam morala da idem na teren, ja samo i sebi željka dam zadatak da idem na teren da radim toplu dnevsku priču o nečem što je dobro. Dosta je meni što je rekao Vučić i Dačić i rekao poginu i koja starleta što uradila, mene to zaista ne zanima, ja znam da postoji, ali znam da postoji ovo što je dobro, što je svetlo i posebno kreativnost. Posebno su me fascinirali da danas je tako deca, naša deca koja su fantastične, samo im treba malo pažnje. E, ja sam svetla svoje pažnje zdravljena. I ovdje napravim ja razgovor sa Vacićem, dođem na televiziju, napišem tekst, uđem u montažu, tako više za sebe dokumentarišem i uzdekne moja montaža kamera pored mene. Moj Bože, Vacić ide na je. Ona mi gleda i kaže, čuti Pujičić i Jovan Primiće, kaže, ma daj miro. A Jovan tad ima 12 godina, jeste postoji državni prvak iz fizike, ali je, meni je to željka bilo kao da idem na Mars, prilike. I više od toga vidjet ćeš. I ona kaže, ajde, ajde, čuti tu, vidjet ćeš. I prošla je nekoliko godina. Jovan je jednog dana izrazio želju da ide u matematičku gimnaziju u Beogradu. Porodica je većala što će raditi, poslati u Pirotu, poslati njega u Beogradu. Ja sam rekla, ne, porodica mora da krene s ovim detetom. Vraćamo ključeve stana koje smo dobili, ali porodica ne smije se razbija, idemo da podržimo Jovana. I mi smo 2008. godine došli u Beograd. Podstanari, ali srećni ovoga puta, zaista onako dobrovoljno smo promenili mesto boravka. I sad taj fenomen malo preko završi Jovan matematičku gimnaziju kao kandidat za đaka generacije. Upiše Jovan fakultet u Americi, dva majora završi i matematiku i hemiju. I došlo je vreme da Jovan konkuriše na neke od univerziteta kako bi izučavao doktorske studije. I kaže meni Jovan, znaš šta mama, ja neću da idem na sigurnu varijantu pa da on ne znam osrednje univerzitete dira, nego ću ajde ligu, odabraću tri iz ajde lige. Ako me prime, prime, ako me ne prime, ja nisam do škole, tako, pa ako sam baš ti, ja nisam do škole. Ustavljala pogled, skromno dete, kao, pa znam ja mama da su skupe, ne znam, prijeve, boga mi jesu $70 svaka i sad to treba plaćati, ali, Bože moj, uglavnom Jovan je konkurisao na Yale, na Stanford i na Brown. I zašto nam sve ovo govori?
Zašto fenomen malo preko? Zašto život daje više? Vi ćete pogoditi koji ga je prvi univerzitet primio. Gdje je prvi primio? Od Jela. Za Jela smo prvo dobili obaveštenje. A šta je više od tih žena što može da vas nađe? Pa to što je Jela napisao, nije napisao. Rekao ne, hvala. Hvala, zato što je on primljen i na Brown i na Stanford, pa je procenio da je bolje tako da zakljeti. Znači, to funkcioniše. E sad, kad ja ovako vama pričam, pa je negdje moja Melanija bila na nekoj knjižene večeri, ja ovo zove knjižene večeri, ovo su susretanja i zaista više volim, to su susretanja duša nego klasične knjižene večeri. Ele, kaže meni moja Melanija, pa lepo ti to ljudima, mama, pričaš o tom kom fenomenu malo preko. Prošle godine mi je to rekla, a zašto mene nisu primili na američki fakultet? Gdje sam ja konkurisala, da kažem, pa došli ja ne znam zašto, ali sigurno sam zbog nečega. To će se već pokazati, ne mogu sad. I posle nekoliko dana, ja sam bila u gradu, poslala mi mami meni telefon i zove Melanija i plače. Plače od sreće, mama, ja sam primljena na Bard, a Bard je američki koleđ u Berlinu, na kojoj ona također konkurisala, baš to što ona voli umetnost i filozofiju. I još ona dodaje sva u suzama, i mama, znaš, ovo je još bolje, ja ću sada imati i nemačku i američku diplomu, ovo je bolje nego da su me tamo primili. A ja kažem, mama, to ti je fenomen i malo pre par godina, a hoće to ženim u mojim godinama, ja sam jako, jako dobila želju da rodim još jedno dete. To je toliko bila snažna moja potreba, da mislim da sam ja i pričala na pokolo i onda mi je jedan od prijatelja mojih rekao, Brankice, u redu je to, ja sam govorila kako će to dete biti slobodno, čista svetlost, bit će tako malo onoga, to mora, tako treba, ljudi tako kažu, ja bih ga sada sa ovom pametju koju imam podigla da bude potpuno slobodno, sve u biće. A kaže meni moj prijatelj, nemojte biti nezahvalni, Brankice, imate dvoje pa svemu sjajne dece, ajde probajte sad nešto drugo. Kažem, šta to? Probajte da budete sami svoje sobstvene dete. Kažem to, kako to? Meni se zaista ta ideja iz prve učinila malo čudno, kako ja mogu da budem svoje dete. Pa tako lijepo, kao što biste bili nježni sa tim eventualnim detetom koje biste rodili, dajte probajte da budete tako blagi, tako nježni sa sobom. Ja mislim, kad sam poslije razmislila i to sprovela u delo, da bolji sat u životu nisam dobila. Jer ono dete negdje, 12-godišnje, ono je čekalo na mene. I ja sam zaista ju prigrlila, počela da se bavim sobom na ovaj način. I dalje je krenula ova moja čarobija. Prvo što sam uradila, kad sam prigrlila to dete, počela sam da slušam sebe. Ne moj mozak i ono što me tata raspitao. A duša mi jednog dana kaže, pošto sam već radila na Košari, pošao tamo u Muzi, ovdje da ogledu sam umri, ja u 15-ici sa zelenog venca, čujem, ako meni moja duša kaže, Bože, kad se ovaj autobus ne bi nikada zaustavio, ja ne moram da uđem u zgradu. O, moj Bože, ja sam se zaista zapitala, pa dobro, kakav je moj život kad ja radim ovo što je protiv mene, moja duša, moje piće se protiv joj. To je bio jako interesantan moment u mojom životu. Sve jedno sam ja ušla u uredničku kancelariju i dala otkaz. Pritom, ja nisam znala šta ću da radim. Učin kad sam došla kući i rekla mogu šta ćemo raditi. Uglavnom, tog dana sam ja pronašla negdje časopis Jung kao Akademija za instruktore joge, i meni onako zvoni u meni da je to za mene, ja se prijavim, završim to, jedna sam dve godine živjela od toga što sam držala časove joge i to samovanje, to što sam naučila da dišem, to tihovanje, to je mene tek približilo meni samoj. Tad sam počela da pišem, te nežne priče, to dete u meni je tragalo za odgovorima, i nastalo je dobro je. Zaista, kad se to ta knjiga pojavila, to delo, bilo ljudi i dan danas na njega reaguju najbolje, plaču, drže pre bolničkog kreveta. Dakle, nevjerovatno, ja ne znam šta je magija. Dobro je, možda i sama reč, dobro je. Jako je važno da imamo neko ko će reći dobro je, makar i ne bilo, prosto umiruje to. Ali bilo i oni koji su rekli, ma ne, ovo žena je punjena helijumom. Da, to su oni koji stoje sa opet nojem, što se ono znam.
znaju šta radi, da se klanimo. Ja da nemam životna postignuća i po njihovim merilima, stvarno mi nema nalakšika. Ali verujte da je dobro. Gledam, oni kažu, ma ne, ono ne znam, kako se raspada, pa sve. Ne, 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 jeste dobro. To što ja kažem dobro je, ne znači da me nije bolelo, ne znači da nisam plakala. Mislim, ja imam zaista mnogo prava. Govorim o tome i sam čitala priču, tekst leti naišla na njegovoj knjizi, jako mi se dopao, kaže da se ceo napun tresao od smeha na predstavama komičara Karlinija. Jedan čovjek je u teškom duševnom stanju, u svome bolu, ušao u ordinaciju neuropsihijatra tražeći leka svome bolu, dakle, besmisle svemu. A psihijatar mu je rekao, pa ništa zato, to ćemo lako da rešimo, idite na predstave Karlinija, tamo se svi smeju, tamo ćete sigurno ozdraviti. Čovjek je gledao i rekao, ja sam Karlinija. Pa ja sam taj Karlinija, zato što on život uopšte nije bio takav, jer da su padale čokolade i bombone sa neba, nego je to bila jedna borba neprestana. Ali sam shvatila i dan danas, ja na svakom koraku to uviđam, da je sve što mi se dogodilo bilo dobro i da je sve bila priprema za mene. To je to dobro, je dakle duša onako krenula da se izliva čista detinja, taj naš susret mene kao velike Branki te devojčice. I ja vrlo često dobijem i pisma, komentarišu ljudi i daju svoje utiske o knjigama i o dobro je konkretno jedna žena je pisala pred par mjeseci iz Beograda, naručila je knjigu i kaže ona meni, Branki, ja sam nedavno poručila knjigu Dobro je i čitam, pa mislim ono, ništa posebno. Nekako mi se čini da je ona na Facebooku interesantnije. A onda Brankice, čitala sam dalje naravno i došla do priče suza. Tako sam se isplakala. Tako sam se isplakala zato što mi je teško u životu, imam 40 godina, a silno želimo, moj muž i ja, da imamo našu bebu, međutim, ne. Ja već imam te godine koje imam i sve su manji izgledi, osim toga i suprug je mnogo stariji od mene i bolestan je, tako da već polako gubimo nadu, onda sam čitala ovu priču, isplakala se nekako kao da se neka tuga iz mene provalila. Otišla sam toga dana na još jedan lekarski pregled i lekar je rekao, čestitam trudni ste, bit ćeš dobro. Onda je ona to pismo zaključila, pa jeste, dobro je, Brankice. Ovo je da znam ja. I onda su okrenuli da se nižu ti tekstovi, ta kratka forma. Nisam ja to planirala. Nisam ja ništa planirala od ovoga. Zaista nisam. Ja nisam htjela da budem na Facebooku zapravo. Zato što, ne, pa ja sad vidim da imam prijatelje koji su to 2007. Ja sam došla, ne znam, 2012. i to ne bih ja ni došla. Da nije Melanija rekla, mama, svi su na Facebooku, treba da vidjeti da što Facebook radi. A svi su na Facebooku, baš zato ja neću da što ja mama ne radi što svi radi. Sve svi mislimo da smo nešto bolje. A onda je bilo kad sam bila zelena, sad ne znam da nisam. Uglavnom, ona meni opet, ali mama, treba da budeš na Facebooku, svi su na Facebooku, ja kažem. Pa ništa, sad ću ja kao novinar, istraživač da dođem na Facebook, da dokažem da su to ljudi koji dan gube vreme, nešto kao mislila sam da zaista postoji razlika između tog virtualnog života i ovog stvarnog, verujte mi, nema nikakve razlike, pitanje je šta je stvarno. Meni se tamo ljudi, ono što kome da posmatra, naravno, ogoljuju, vidite ih sasvim jasno, čak možda i više se tamo pokazuju, verujući da su sakriveni za tog monitora da ih niko ne vidi. Svime govorimo, i sličicom, i kolačem, i kuncom, i macom, i rečim, i pesmom, i svime o sebi govorimo, tako da nema virtualnog svijeta, vrlo je stvarno. Uglavnom, počeli su da se nižu, dakle, te priče, a dobro je se uskovitalo, jedan tiraš, drugi, pa to zove izdavačke kuće. Ja u jednom trenutku, sve pišući tako snažno osjetim prisustvo nečije u sobi. A to toliko snažno da sam zaplakala i sama bila u sobi rekla, ne bih ovo mogla bez tebe, Bože. Što nisam znala, otkud tolika sreća, toliki nalet sreća, ali ne samo što se to događa oko mene sa dobrom imenom. Osjećaj moj, dobro mi je, baš je bilo sjajno. I tad mi je kliknulo kako bi dobro bilo da se knjiga zove ne bih ovo mogla bez tebe. Bože, je otpalo, zato što nastavim da nikoga ne vređam. Ima ljudi koji komentarišu kod mene i kažu, e, dobro je što se mene tiče, moja najdublja knjiga, to su najdublji uvidi, dakle, ima tu tekstova
čak rekla bih gotovo sve, kada ja ne znam kako su nastali, znam samo da su prolazili kroz mene, da sam morala da se zaustavim, da to izbacim. I sad kad čitam tu knjigu, kažem, tako, interesantno, ali ne znam kako. Dakle, rukopis moga brata, knjigu koju volim, volim je i zato što se tako zove, i zato što je ona posvećena mome bratu Radetu. Ja imam tri brata, moj brat je brat po ocu, ali zaista ga voli onako baš najviše na svijetu, mnogo mi je, mnogo u životu pomogao. Ja se sjećam kad je moja mama umrla, možete misliti, Snežana moja 11, ja 12. I sad tu dolazi u tu tetke strine ujde da pomognu mome ocu kao glasno, pa ti ćeš se sa dečacima nekako snaći ili ova ženska deca na pragu puberteta, pa ništa, nećemo preuzeti brigu o njima, u smislu da ćemo ih učiti da vezu, da hefaju, da pleti. To su ženska deca, uvijek će se šta njima treba. Kao Željka ovako, pa da, jedna. I sad kad je moj Rade to čuo, Rade je bio student medicine, koji je sada lekar profesor na fakultetu u Mitrovici. To ne dolazi u obzir, Branka najbolji čak u školi, Branka će biti intelektualac, ona će učiti školu. Ako bude odlučila da bude pletilja, vezilja, da hefla, da, ali to mora da bude njen izbor, ne bi se nameće, ne dolazi u obzir. I onda je moj Rade mene zaista nekako štitio sve vrijeme. I do dana današnjeg je tako, jednostavno ga volim. Knjiga Rukopis moga brata njemu posvećena, zapravo je sećanje na to kad je on bio u vojsci, meni je tada bilo 9 godina, imao 18 i on je otišao u Delnice. To je baš bilo daleko, tada nije bilo jeli sredstava komunikacije kao sada, nego čekate vojničko pismo, čekate ga 2 nedelje da stigne do Prištine. I kad je konačno stiglo to prvo vojničko pismo, tata se sredio, onako, svetačka tišina, okupio sve nas i kaže meni, hajde Bane, sine, ti ćeš to najbolje. Čitaj nam i ja, 9 godina, uzmem pismo, prvo zdravo svima od Radeta. Tako da je to bilo nežno sećanje na taj događaj. Zato se ta knjiga zove Rukopis moga brata, iako tu ima interesantnih priča, da neki ljudi komentarišu mi dole, pošto ja nekad na Facebooku odjavim tekst iz te knjige, pa dole potpišem Rukopis moga brata. A pa njih je napisalo, vi ste izgleda porodično talentovani za pisanje. Dobro piše. Dobro. Da. Mislim, šalu nas, svega ima, živi smo ljudi. Facebook je dobar zato što imamo tu interakciju stalno. I ja sam mislila da tu bude kraj, da to zaista bude to. Tri knjige, trilogije i da se konačno bavim romanima. Zato što tako snažno u meni dve jake životne priče su prisutne. Da ja jedva čekam da se osamim. Evo sad su i djeca otišla na fakultete, da se osavi da ispiše, to ne mogu više da izdržim. Ali ne, znate, nije uvek sve kako mi hoćemo. I dalje ide ta kratka forma, da je zbog nečeg trebalo tako. I u martu ove godine knjiga rekla mi je Volim te, ona se zove zato što u decembru bio je samo knjige u Podgorici, 16. decembra minule godine. Sad isto ovako baš mnogo ljudi, jedna divna, prekrasna gospođa u prvom redu sjedi, tako me pomno posmatra, božanstvena energija njena, baš je divna. I poslije ona čekala strpljivo u dugačkom redu da priđe, da se knjiga potpiše. I sad ona meni nešto govori, a ja tad kad je potpisivanje knjiga, onako već budem ne znam koliko ljudi, nisam baš prisebna. Ali vidim da ona nešto divno meni govori, a to sam upatila kad je se zagledala u oči i rekla, da znaš, volim te. Oh, sad je meni to bilo, oh Bože, pa kako je moguće. Ja sam to osjetila, te kad osjetite da vas voli neko, kako može da vas voli neko koga nikad u životu niste videli. A onda sam shvatila, pa da, može, to je to prepoznavanje duše. Dakle, ako mi je dobro, je nježno i donelo, ne znam, moj dobir sa sobom, pa onda ne bih ovo mogla bez tebe da osvestim Božju pomoć, pa onda rukopis moga brata da osvestim da nam Bog šalje te ljude oko nas, jer bliske kao Rade to u mom slučaju, da nam pomognu u životu. A onda je spoznaje ovoga da svi mi smo važni jedni drugima. Svi mi starši smo starši. Majci, to se zove pismo majci, a ja želim da ga pročitam. Šta da ti kažem, mila? Ti i onako sve već znaš. Noća smo te Melanija i ja pominjale, pitala je koliko bi ti sada imala godina. 18, rekao je. Učinilo je se mnogo, pa brzo dodak, rodila me sa 34. Tišinu moga sećanja milovala je pokojom rečenicom. Znaš, djeca starih roditelja su pametnija. Negdje sam to pročitala, mada značajno menovanje pogledala, nije pravilo. Ne marim za pravila i to već znaš. Odavno živim po svom. Mnogo sam ti zbog toga propatila i dosta platila, ali vredilo je. Pogled iz ogledala me ne prekoreva.
naproti. Znaš, kad sam već kod ogledala, tata je bio u pravu kad je jednom davno, posle nekoliko čašica više i sa suzom koja mu je pobegla, rekao: "Znaš li na koga mnogo ličiš? Na nju." O da, sva sreća. Inače, ne znam kako bih podnela to što nemam čak i fotografiju sa tobom. Ovako je bolje. Ne čuvam zaleđen trenutak poziranja, već ti namignem svaki put kad nas se pogledi sretnu. A to nije retko. Maćeha je govorila, eno je opet ispred ogledala. Ne zna ona za moje tajne sastanke sa tobom. Inače, svet je na rubu propasti. Ipak razumem, kažu, što ti je omiljena pesma bila "Blago majci koja ćerku ima". Sve mi znaš, rođena moja, sve osim jednog. Iako kažu da si umrla, ja znam da nisi. Iako si mislila da ideš u mrak, postala si svetlost. A znam i ja nešto. 34 godine se prisjećam šta je to što mi najviše nedostaje. I zamisli, to nisi ti. To je ona devojčica od 12 godina koja je nestala na ovaj dan. Još je tražim i verujem da ću je naći. Za početak ću podići roletne, svetlo će izvući iz same u kojoj se skriva. Pobunit će se, ali ću je zagrliti čvrsto i neću je puštati dok mi ne kaže da nije ljuta na mene što sam morala u trenu da odrastim. Kad se to desi, a hoće, obećamo postati cele. Dotle, još jedan 18. april protiče u tišini. Ne u bolnom čutanju, zahvalnom tišini. Vreme je i onako relativno, a smrt neprovjerena glasina. Sve što imamo je život, a to i nije tako malo. Ništa ja vama ne dajem, ali zaista vam ništa ne dajem, niti vam išta mogu dati, niti vam iko išta može dati, jer ne postoji recept za dobar život. Sve što ja radim, to je da pišem svoje priče, da samo odgovaram svojoj snažnoj potrebi, da se izrazim, da pomognem sebi. Zaista ja sam ovim što radim sebi pomogla. Ako neko od vas je tu prepozna na bilo koji način, možete da prihvatite ovo što ja radim, možete da odbacite. Jedno i drugo je za vas sasvim u redu ako se toga držite, ako ste autentični u tome. Samo budite autentični u tome što jeste. Ne slušajte šta vam neko priča. Ako vam ovo i nešto drugo, sigurno postoji nešto drugo, bilo šta, pokrene u vama to nešto, da vi krenete da tragate za svojim odgovorima. O da, idite tamo, tu je vaš odgovor. Nije u mojim pričama, ne mogu vam ja dati vaš život, ali ja sam sebi pomogla ovim. Prvo što sam pomogla, to je da sam se rešila stidljivosti. Ja sam bila jako stidljivo dete. Sjećam se da su mom ocu govorili: "Bože, Vlasta, Branka ti je divna, lepo vaspitana, uvek kaže dobar dan, ali uvek gleda preda se, uvek nešto u pod." I tako sam zaista bila i uvek bežim u svoju sobu, to je taj mrak i te zavese da se sakrije, da se sklonim. Ali život, život uzme za ruku i vodi te, moraš ti doći do svoje misije, neće te on pustiti tek tako. Kad sam krenula u školu, učitelj Toma je rekao: "Kako to dikciju imaš, to nije normalno za Kosovo." Tako si ti, ko te posla ovdje? Zaista je tako da me moje okruženje govori o kosovskim koji nije mnogo da uči pirotskom. Ja? I sad neko se tu pojavio sa ovakvom dikcijom, baš čudno. Odmah je mene učitelj Toma smestio na bio da ja vodim školske priredbe. Ne znam, recitatorske sekcije, dramske sekcije, sad možete zamisliti stres za ono dete koje ne smije dobar dan da kaže komši da bude na bini da radi. Uradim ja to sve, štreber je to sve bez greške, ali pobegnem kući i zaključam se i meni bude dobro. Opet bežanje. A onda srednja kulturološka škola, smer novinarstvo, i tamo su nam stručne predmete predavali zaposleni na Prištinskoj televiziji i Omer Abusović, moj profesor koji je tamo bio producent, kaže: "E, odlično ti je dikcija, mislim da bi bilo dobro da čitaš odlomke iz novo objavljeni knjige za emisiju iz kulture. Jel hoćeš?" Ja kažem: "Pa ne znam, nije to bilo strašno." Pogledao oni mene, sam imam 16 godina u studiju, kad sam ja vidjela one reflektore, ovo moj Bože, to šta nas nađe. Čitam ja to, sve to su snima, sve u redu. I onda sam počela da studiram književnost, a među vremenu radila u dopisništvu Večernjih novosti u Prištini i tu jednog dana šetao urednik Jugoslav Rađenović, čuo me i kaže: "Mala, sutra je audicija na televiziji, nemoj da ne odeš, mislim da si dobra."
I odem ja, nas 53 kandidata, oni prime mene. Ajde što ne prime, nego me uvedu u studio toga dana i kaže Kaća, urednica moga, gotov speaker, ne treba s njom raditi ništa. Neka čita danas vesti. Što da čita vesti? 5 minuta uživo čitati vesti. Inače, Željka, jel da? A to je dugačko, predugačko. A za dete, ono, stidilo, ja ne znam kako nisam umrla. Studio, reflektor, ja sad vidim kontrolni monitor, sat, ona sekundara i kad dođe na 12, kreće špica vesti. A ja imam utisak da mi se srce potrelo u krlo i da otvorim usta da će meni srce da izađe. Tako sam se ja osjećala. Međutim, kako sam rekla, poštovani gledalci, dobar dan, i kako se sve umirilo i uspjela sam zaista da tih 5 minuta bez greške čitam koliko je tata moj bio ponosan, treba je bilo sjajan dan. I radila sam ja 20 godina na televiziji. Da, bilo je to još jedno strašno iskustvo. Tad je bila ona JRT šema, kad se, ne znam, svake četvrte nedelje menjali su se studije, pa Novi Sad, Podgorica, Priština, Beograd. I ja sam već zasnovala radni odnos, bilo mi je 19 godina i kad je došao red na Prištinu, mi ceo dan radi vesti iz svog studija i Dnevnik, meni kažu, o, ti ćeš Dnevnik u pola 8. Ja sad znam da sam na pravom mjestu, mislim da mi je lijepo sa vama i znam da je ovo moja misija. Trebalo je kroz sve da prođe, da dođem do ovdje i ovo sad da radim s ljubavom. Velikom hvala. Hoću da kažem, to je jedna od lekcija koju sam naučila, dakle da ne budem više ona stidljivo dete, a druga je da se ne izgovara. Zaista sam, baš zbog toga što sam htjela mnogo često i mnogo dugo da budem sama, bio spektar izgovora kad me neko pozove da, ne znam, idemo ovdje ili ondje, važno je, uvijek je to okej, okay, pivo, sad nije da lažem, ali nije ni da govorim isto. Uglavnom, nedavno, Neil Donald Walsh dolazi u Beograd, i razgovor s Bogom, znate već, i moja divna, divna prijateljica Nina Janković, koju jako, jako volim, ona mene također, sad ona meni želi da pohrani karte za seminar, bilo je ono da loša. Kako mi je to rekao, meni osjećaj, ne. I ja kažem, a hvala ti, ali ne, dolazi mi Silvija iz Danske, to dana je baš ne mora. Ne, Silvija, dolazi, molim. Nemoj da mi se ne vjeru. A kaže Nina, nikakav problem, karta je za Silviju. I ja kažem Silvi, pa ti tad dolaziš, ti si Nil Donald Walsh karte. Moj Bože, to je jedan u životu, jedva čekam, a rekao sad to radim ništa. Tog jutra ustanem ja, treba se nađem sa Silvijom pa da idemo jedin na seminar. Moj osjećaj u stomaku kaže da ja ne treba da idem tamo. I još meni ping, messenger, ovo prijateljica Valentina iz Podgorice došla na seminar, slika tamo 100, VIP, Brankica Damjanović. O, ne. Ne, ja pričam o običnim ljudima, ja sam običan čovjek, ne bio i ti, nisam ja državni sekretar, da je moja bezbednost važna, da sam ja važna, ne, kad sam to vidjela, sam rekao, neću ići, Silvija, ideš ti, ja te čekam i ona će ovo. Ona kaže, s nekog razloga se ni meni ne ide, nećemo. I moja Silvija i ja, divna ljubića, čitav dan šetamo se Beogradom, kada nek naručamo večerama. Dakle, sjajno, uvidi razgovori, jedan od lepših dana mog života. Ali treba se vratiti kući, treba mi reći zašto nisam došla i prihvatila takav poklon. Da, možete misliti kako mi je bilo, uopšte mi nije bilo lako. Daj da smislim da mi je umrla maćeha petom putu. Ne, neću više da smišljam. Ja moram da živim u skladu s ovim, dakle, potpuno sam postala fina osoba sada. Ja ću napisati kako jeste. Draga Nina, dakle, krenem da pišem, ustanem ujutru, to je mi ono, jel? Nije mi se dolazilo, jednostavno moj unutrašnji osjećaj je rekao da ne treba da budem tamo. Ja sve to nakucam, kako sam se osjećala. Dakle, baš kako sam se osjećala, udahnem duboko i pritisnem send. I sad, ako sam povredila moju Ninu, znači strašno, zato što je obožavam i znam koliko je želela time da me obraduje. Nema Nine par sati, razumem, ona je te večeri bila sa Nilom. On je imao i umrem Janom još jedan nastup. Negdje oko ponoći stigne poruka, ja pogledam od Nine, ja ne smijem da otvorim. A onda gledam, čitam i plačem. Kaže Nina, moja Brankice, duša moja, sad te još više volim. Moj Bože, koliko te volim i koliko te poštujem i koliko želim da učim od tebe. Moj Bože, koliko želim da učim od tebe. Ti si moj Neil Donald Walsh. Ta snaga iskrenosti. Naučila sam kad je ne da kažem ne, kad je da da kažem da.
i to se pokazalo zaista nešto sjajno. A Nilu Donaldu Walshu hvala onoliko što je došao dobro. Jer da nije bilo njega, ja ne bih naučila lekciju o tome da se ne izgovara. Važan mi je, mnogo mu hvala što je došao dobro. Vidite? Seminar, ne morate da idete bilo gdje da biste nešto naučili, ali morate da budete iskreni sa sobom da biste nešto naučili. To je poenta. E, ja sam to naučila i hvala i Nini i Nilu, zaista sjajno. To je dakle još jedna lekcija koju sam onako savladala pišući ove knjige, jer ovo je sve vreme preispitivanja, ovo su razgovori sa sobom, Nilovi su razgovori sa Bogom, ovo su moje knjige, zaista razgovori sa sobom. Šta sam naučila? Naučila sam da su i najveće tragedije najveći blagoslovi. Kako mogu to da kažem ako sam pronašla majku koja se umila? Tako što se vrlo dobro sjećam tog trenutka. Gledala sam je i pomislila, aha, ja ću sada živjeti bez mame. Ali ja ću kad porastem da sudam i da imam svoju decu i da ću dobra mama. Ja sam zaista sebi dala to obećanje. I danas kad vidim svoju decu, a posebno kad mi Jovan kaže, majko, koji si ti kraj? Ja znam da sam ispunila to obećanje koje sam dala toj devojčici. Jer jesam dobra mama. Dakle, vidite, takva tragedija može da bude za neko dobro. Kad je moj otac umirao... Kad je moj otac umirao, njemu su bile 74, a mama mi je umrla sa 46, ja imam 47, dakle sad sam starija od svoje majke. Vrlo interesantna pozicija za sagledavanje. Ali tata se jako mučio i znam da je tražio još malo dana života, bilo mu je malo, hteo je još, deco, ne dajte me, ne želim da umrem. To je bilo jako mučno i onda sam se pitala zašto. Pa zato što je moj dobri otac toliko mnogo radio, zaista mnogo radio i mučio se da nigdje nije stigao da se seti sebe, da nije živeo. I kad je već došlo vreme jeli, da on ode, on je rekao, pa ja nisam živeo, ja hoću još malo, on je molio za sat, za minutu. Tu sam iz te tragedije naučila da ne čekam ja više ništa i da živim sada. I u ovom času za mene ne postoji ništa više, ništa drugo nego ova sala i vi to da vas gledam. I da ovog momenta neko kaže, Brankice, moraš da ideš, ja bih rekla, hvala, ovo je bilo sjajno iskustvo, ja mogla da ovoga nisam mogla. To mi je važno, da budem spremna da umrem svakog momenta, dakle da mi ne bude žao. To mi je jako važno. Nije uvek lako kao što vidite, ovo dobro je, ne znači da nije bilo dobro, ali jednostavno sve su to blagoslovi, sve to negdje jeste bilo sa moje dobro. Imam ja mnogo ožiljaka, na duši, na telu, mnogo rana, ali znate kako Rumi kaže, rana je mesto gdje svetlost ulazi u nas, pa da je zato toliko svetlosti u meni. Hvala vam veliko. Dovoljno Brankicu dodala da je ona umeđu vremenu savladala i sve ženske ručne radove. Čekajte, gotovo! Ja ću čekati da se pripnimo. Nemojte. Ne bi trajno sad, nemojte. Samo smo dali Brankici priliku da udahne i da ja dodam i da je sjajna majka i da je bilo posebno zanimljivo pratiti njena iskustva dok su joj deca bila tinejdžeri na početku kad su imali 12, 13, 14 godina. Žargonom rečeno, Brankica je bila super dosadna keva sa svojom decom, ali imala se čime i pohvaliti i biti uzor svakom od nas. Evo, želim još nešto da pročitam. Ja ću pročitati još nešto, onako random kako se otvori, ali hoću vama da dam priliku da kažete bilo šta, ako želite. Slušajte sebe, to je ona lekcija malo pre. Ako ne želite, nemojte, ali ako imate potrebu, nemojte se uključavati, dakle dok slušajte taj svoj osjećaj. Možete i da pitate bilo šta, hoću da vam kažem da za mene nema neprijatnih pitanja. Postoji tu jedna anegdota iz Pirota, kada je, ne znam, kolega moj, novinar iz Pirota, počeo mi, ne znam, najavu, bog zna kakvu. Ova žena je ostavila dubog trag, ne znam, u ovom gradu. I to kad sam dobro je promovisala, da smo se bili celim ispiratom na Beograd. Pa on je to tako, stvarno napompao, da i meni već bila neprijatna, ova žena. A onda je neko iz poslednjeg reda u biblioteci rekao, pa šta?
a vidim se tebi Raška zvoja po čelu njemu, ali nastavio. Ova žena je ostavila dubog kraja, Pirot je nikada neće zaboraviti čitavu porodicu i opet kaže, pa šta? I vište, ja se njom kažem, sačekaj uči ja da rješim. Kaže, recite, molim vas, gospodine. I on ustaje i kaže, pa mislim, stvarno, moj deda je pravio pirotski kej i nikoga ne pominja. Ova žena je sad nešto mnogo važna. Ja kažem, vi ste potpuno u pravu i ja vas molim, dođite pored mene i pričajte nam o vašem dedi. Ja to hoću da čujem. Ja pišem priče o takozvanim običnim malim ljudima. Nema običnih malih ljudi, to su sjajni ljudi, sjajna priča. Ja to hoću da čujem. Pa ne mislim, ništa nisam to. Tako da, zaista, nemojte se ustručavati da kažete bilo šta. Ne postoji za mene ništa što može da ne naljuti, da me ne sekira, da bude neprijatno, jednostavno mogu da odgovorim na sve. Svojim životom stojim iza ovoga što pišem i jedino zato smijem da dođem ovdje da sedim pred vama i da vam govorim. Da su to samo priče, ne bih se usudila, ne bih se vama stidljivo dete usudilo da se pojavi ovdje pred vama, ali zato što životom govorim ja, volim da kažem, ne morate mi verovati na riječ, ali možete mi verovati na život, jer ove priče jesu moj život. Sad je birano, dakle, kako sam otvorila, odgovori su u nama, pa tamo se lepo ne dovezuje. I samo ne znam kako i zašto, ne znam, čista mira, prišla sam svojoj biblioteci i uzela knjigu koju imam već odavno. Stajala je nepročitana, dobila sam je na dar i tada brzo, nakon nehajnog prelistavanja, procijenila da nije za mene. Večera sam je uzela, nasumično otvorila i u čudu čitala odgovore na pitanja koja me danima obsedaju. Ne pamtim da mi je srce ovako lupalo ikada pre u sličnoj situaciji. Morala sam da prekidam čitanje, da udahnem duboko, da se namno čudim udesu što tako nenadano otkrivam ono što mi najviše treba u ovom času. Nije važno koja je to knjiga i šta je to meni sada potrebno, važno je se znanje da su odgovori svuda oko nas i da ćemo ih dobiti tek onda kada smo spremni da ih razumemo. Sve više verujem da ne postoji prekasno niti prerano. Sve nam je tu u svakom trenutku dostupno, a korisno postaje tek onda kad pitanje koje imamo na pravi način formulišemo. U suprotnom, procjenjivat ćemo knjige, dane, ljude, život, lepiti etikete, nije za mene, nesvesni da zapravo mi nismo spremni za njih. Ono što nam treba, to nam je dostupno i pomagat će nam svesredno i stupat će pred nas da ga lakše pronađemo. Po ko zna koji put, ali sada baš intenzivno, zadivljena sam obimom moći koja nam je data da kreiramo sopstveni život. Jedan sat, ja obično govorim jedan sat zato što govorim sama i zato što računam na vašu pažnju koja već negdje može da počne da slabi posle 45. minuta. Je li ovo bilo nakašljavanje značajno? Počela slabi pažnju ili nije? Kako god. Hoće li neka nešto da kaže, da poruči? Da, molim, izvolite, možete i mikrofon. Čeda moja, ja vas pratim, čak i srca vas je lijepo. Zavet jedno dete dade, tek mu beše 12 leta. Biću i ja dobra majka, kada život mi to cvetne. Ratni vihor čuka granje, tog prištinskog gnezda, tad se Pirot njima javi, gde će zasjat nova zvezda. Tek u dani Beričetna, porodica vredno dela. Tu su ljudi, običaji, drugi život, nova sela. Da si budeš Piroćanac, ne treba ti baš taj grad, jer mučenje jezika ima uspon i svoj pad. Svako biće izbor nosi i naturu sanat. Kad se iskrom Boga vodiš, to je svet i zanat. Rodio se dečak dragi, u ljubavi Bogom skovan, na dar svoga punoletstva osvano moj sin Jovan. Sve se menja svakog časa kroz društvene mreže,
Svaka misao sa Facebooka do daljina steže. Pišu ljudi željni sebe, traže se po svetu, Brankica ih budno prati u duhovnom letu. Opodaj mi, Gospode, moj obrok samoće, dobro je da volim sebe, a to srce hoće. Sve je tiho i bez slave, samo duši njeno znano, Brankica u dahu prati ono što je Bogom dano. Srce njeno piše smelo, bez zadrške, bez mane, u pisanju ona živi, ne brojeći noć i dan. U tišini doma sloga, teku dani iskušenja, pisanjem se Boga niti vezuju za duše hteni. Ne bih ovo moglo bez tebe, pisac Bogu vera, anđeli u horu poje, to smo Brankice i htjeli. Kroz rukopis moga brata govore nam naši sveti, još kosovski zavez znamo i kričemo, nismo kleti. Priroda nas uvek leči, dajuć sklad sa sobom, pisac Boga projavljuje da budemo jedno s tobom. Svu lepotu ovog sveta u iskru je skrio, Bog je ljubav svima dao da nam život bude mio. Zato život časno nosi i drugima služi, majka, sestra, bližnjem budi, s Bogom se udruži. Novinarski dan i tek, Brankica ih vredno nosi, iznad svega u svom srcu, decom svojom se ponosi. Melanija čedo milo, kad devojka posta, majci svojoj ljubav iska, jer nežnosti nikad dosta. Majka knjigu izatkala, sve od crme svoga srca, duši zavet ispunila, iskrom bića sad svetluca. Darujući knjigu kćeri, sve uz radost na poznanje, čist se javi u svom ruhu, proteć njeno postojanje. Ponos majci, dika ocu, deci svojoj stože pravi, pesmu ovo zato pišem, da se to ne zaboravi. Sad u meni plima raste i zahvalnost sjajem zbori, hvala tebi, mili Bože, što ovako biće stvori. Hvala, Brano, što si s nama, što si divna dela dala, neka bude volja tvoja, na svemu ti, Bože, hvala.